polude. Tada su se sa zemljom raspadale i prijateljstva. Čovek koji je ostavio veliki utisak i trag na vama, Bata Živojinović, je prekinuo svoju korespondenciju i viđanja sa Borisom Dvornikom. Da, ja sam Batu mnogo volela, radila sa njim dosta filmova i on, mogu da kažem, među glumcima je bio jedan od najboljih prijatelja. I Fargove Goli, njega sam isto obožavala, i mnogi, ali Bata je bio stvarno nešto posebno. Radila sam i sa Borisom Dvornikom i on je bio jedan savršen čovek. Ja tačno ne znam zašto su njih dvojica, šta je tu ovaj bio razlog njihovog prestanka druženja. Mislim, ne znam. Da je Batin politički angažman. Aha, Batin politički angažman u SPS-u. Pa da vam kažem nešto, ja ne mislim da tu treba da to bude, da to treba da bude razlog za ovaj prestanak druženja. Jer ako se mi ovaj, kao ljudi moramo se izdignemo iz nekih stvari. Pazite, ako je Milan Štrljić, moj prijatelj, koga ja volim, otišao u HDZ, na primjer, ja se tako, otišao u HDZ, prema meni lično, nikada nije nikakvu mržnju pokazao kao Srpkinji, apsolutno nikakvu, u odličnim smo odnosima ostali, zašto bih ja ispravljala sad krivu Drinu i nametala i kažem, on ne treba da bude, pa šta treba da bude u SPS-u kao Hrvat? Mislim, kako bih vam rekla, svako svom jatu. A mi moramo da budemo neostrašćeni i dovoljno iznad svega toga da ne može politika da nam uzima to sve lepo što imam između sebe. Da ne može da gasi.